žestoko potkačila poslala jasnu poruku za drugarima i oduvala bivšeg. Neće mu biti svejedno kada vidi ne štedi ga posle svega. Tokom jučerašnjeg dana Fran Pujas je ustao za crnim stolom, a njegovo izlaganje je prekinula svađa Nenada Aleksića i Bore Sanatane, a obezbeđenje je moralo da reaguje, a sada se oglasila i Simova. Sada se na svom Instagram profilu oglasila i Tara Simov, a mnogi su se zapitali da li je baš ove reči uputila reperu. Mole se muškarci u zadruzi nek se zaleću kad nema obezbeđenja, ali bar nek urade nešto kad se zalete, a da nije šajebilo, napisala je Tara na svom Instagram storiju. Za najnovije vesti iz realitija kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.